vloga bit će da idemo u jednu emisiju, to će biti sve detaljno objašnjeno u toku videa. Snimat će se također vlog i na TikToku i nakon toga ćemo otići na neki ručak, prošetati se, pričati sa vama i tako dalje. U principu želimo da vam zahvalimo i Miloš i ja na ovolikoj podršci i na pregledima na YouTube-u. Idemo polako, ali sigurno, i hvala vam svima na lepim rečima, mi se zaista trudimo. Također, želeli bismo da nam kažete šta vas interesuje, tako da pišite u komentarima slobodno. Kao što je Sidora malo pre napomenula da idemo u emisiju, u pitanju je televizija Red TV, znači nova televizija koja je u sastavu Pink televizije. U toj emisiji ćemo malo pričati o treningu, ishrani, psihologiji i nekim temama generalno vezano za naše klipove sa TikToka, bar smo tako shvatili koncept, i vrlo verovatno ja ću držati neki kratak trening gde će Sidora uraditi par vežbica, tako da ceo taj video možete pogledati na YouTube-u kasnije ili na TV-u, bit ćete obavešteni na vreme. Evo, upravo se nalazimo ispred Pinka i sad ćemo polako ući u zgradu i da se pripremimo za emisiju. Sidori će da srede kosu, a ja ću sa njom tu malo da je pravim društvo, tako da probat ćemo da uvatimo neki kadar iz same emisije. Odvikni, evo. Evo sad ću. Evo, upravo se spuštam u studiju, vi si Sidora gore otišla da sređuje kosu, nemam pojma šta se dešava. Emisija je već u toku, važi. Evo ovako izgleda studio. Tako da čekam bukvalno i Sidoru sad da se pojavi. Sad će se raspakujem ovde i to je to. Evo ovako izgleda snimanje. E, sada se dolazimo do onog dela kada ćemo i Sidora i ja farmerkama. Momak, ti u farmerkama, ej, jeli, a? Ti ćeš u farmerkama? Ova. A, pa sjajno. Sad ćemo da uradimo neke vežbice. Šta kaže? Izvadi gumu. Gumu, radit ćemo neke vežbice, to će biti onako, možete pogledati sve na televiziji i na YouTube kanalu. Kasnije ćemo vam sve to ostaviti dole, ispod video snimka. Evo, upravo smo završili snimanje emisije. Smehotres. Radili smo, vidjet ćete sledeće nedelje utorak u 10, bit će na kanalu 22 na SBB-u, to je ono što znam, a i bit će na YouTube-u, ostavit ćemo link na našim profilima. Ovaj video ćemo objaviti da čisto možete malo da vidite kako je jedan deo izgledao i idemo sad na neku klopu. Umorili smo se, gladni smo, idemo da kupimo neke knjige. I idemo da jedemo. Tako da, vidimo se u nastavku videa. Ćao! Ćao! Ovde nije ništa estetik. Evo, sad smo stigli do Sidorinog fakulteta, FMK. Idemo do biblioteke da Sidora pokupi neku knjigu. Koju knjigu uzimaš? Tražimo biblioteku, tražimo biblioteku. Inače, ja sam drugi put na ovom fakultetu, to je treći put. Biblioteka. Je zaključena. I nema nikog. I ovo je neka prostorija isto gde nema nikog. Vi ovde lepo uđete, kao dobar dan i kao blejte i niko vas ne izvali da ste ušli opšte na fakultet. A kao imaju obezbeđenje. Hit. Možda nađeš tu knjigu. Yes. Došli smo džabe na fakultet. Kopernice? Da. Dobro, ništa. Ljudi, bežimo sa fakulteta, idemo do Kopernice, pa idemo da ručamo. Vidimo se kasnije. Evo, ovako izgleda fotokopirnicu koju Sidora dolazi da uzima knjige. Kao u onim ruskim filmovima gde kupujete ona lažna dokumenta. U nekom prolazu u zgradi. Evo, vidite. Spuk.
ništa ovdje piše. I evo upravo smo seli u kasinu, na ručak. Isidora, siješ? Samo da me slikaš tamo, vidi što ima, vidi to lijepo. Tu ćemo da se slikamo, došli smo da jedemo. I to je to za danas što se tiče ovog vloga, ja se vraćam nazad u teretanu posle da radim. Ona će doći na trening kasnije. Eto, još jednom želim da vam kažem da sljedeći nedelji utorak na kanalu Red TV, na SBB-u je broj 22, bit će i na YouTube-u 10 časova ujutru, Isidora smo ja u emisiji, možete pogledati. I još jednom se zahvaljujemo svima koji prate naš rad. Ćao ljudi! Ćao!